Gospodine Devenport, izuzetno značajan skup u Beogradu, sajam projekata i čini se veliko interesovanje kako medija, tako i onih koji će naravno ponuditi novac za realizaciju tih projekata. Kako vi vidite sajam projekata danas? Pre svega, jako mi je drago što su ljudi došli u Beograd iz različitih delova Srbije, uključujući i iz Niša. I ovo je sjajna prilika da pokažemo građanima Srbije i mislim da i mediji imaju veliku obavezu i veliki posao u vezi sa time da pokažemo šta se radi u projektima i programima Evropske unije u Srbiji, šta smo zajedno ostvarivali u različitim oblastima. Mislim da je bitno da istaknemo da je Evropska unija najveći partner Srbije, ne samo što se tiče borbe protiv posljedica poplava, već također i u većini i drugih oblasti, kao što je, na primjer, energetika. Evropska unija je uložila više od 500 miliona evra u tu oblast tokom posljednjih desetak godina. I šta želimo da pokažemo, također šta želimo da uradimo u narednom periodu. Ja sam iskoristio ovu priliku na sajmu danas da najavim sljedeću paket saradnje između Evropske unije i Srbije u takozvanom IPA 2014, i zajedno sa ministarkom Joksimovićem ćemo da potpišemo ovaj paket uskoro. Veliki deo tog paketa će se ticati sljedeće faze borbe protiv poplava, a u ovom kontekstu želim da istaknem da je reč o preventivnim merama. Znači, još uvek naravno da je obnova kuća, škole i tako dalje od velikog značaja, ali pre svega sada treba da se usredsredimo na prevenciju. To je najveća tema ove godine. I pretpostavljam i mediji sa juga Srbije mogu da očekuju određenu pomoć, naravno ako su kvalitetni projekti, mislim na taj neki ravnomerni razvoj, pa i u tom projektnom finansiranju. Apsolutno, ovo će biti veoma zahtevna godina za medije u Srbiji zbog implementacije novih zakona, novog medijskog zakonodavstva u okviru medijske strategije. Mi ćemo nastaviti, Evropska unija će nastaviti da se bavi ovom temom i bit će još mogućnosti za financiranje projekata pojedinačnih medija i medijskih kuća tokom ovih godinu dana. Tako. Svako pita za svoj region, pa i mi koji dolazimo sa juga, nas zanima da li će iz ovog IPA 2 da dođe nešto sredstava i na jug. To zavisi od vas, zato što, dakle, nema tog regionalnog pristupa, nego se prosto opredeljuju sredstva na osnovu kvaliteta projekata i na osnovu zrelosti projekta. Ja moram da kažem da kažemo jug Srbije i opštine na jugu Srbije do sada bio prilično uspešan i nekoliko projekata, posebno iz prekogranične saradnje sa Bugarskom i Rumunijom, je na veoma uspešan način realizovano. Takođe, program evropskog progresa koji je opredeljen za najsiromašnije opštine u Srbiji, vrlo je uspešno primenjen u nekoliko opština sa juga. Što se tiče infrastrukturnih projekata, mislim da smo planirali sada određena sredstva za Niš-Brestovac, dakle, taj deo pruge, i takođe mislim da je vrlo važno da napomenemo da i projekat u Leskovcu oko vodosnabdevanja je takođe jedan od važnih projekata koji je, čini mi se, prilično uspešan. Ima još nekih stvari da se finalizuje. Sve u svemu, niste bili loši, iako projekti budu i dalje konkretni,
kvalitetni, u finalnoj fazi zreli projekti, sigurno da ćete se kandidovati. Kažem opet, važno je da imate i listu prioriteta, sve opštine da imaju listu prioriteta, i naglašavam, prekogranična saradnja se upravo u vašem regionu najbolje pokazala i očekujem da u tome budete uspešni i dalje. Ja, to znači da šaljemo dovoljno projekata ili postoji prostor za još neki broj dodatnih? Ima prostora naravno za dodatne projekte, ali kažem opet, nije uvek stvar u kvantitetu, zaista je stvar u kvalitetu i dobro je da pripremite ono što ima i neki širi značaj i regionalni značaj, zato kažem su programi prekogranične saradnje dobri, ali naravno i infrastrukturni projekti koji moraju, ponavljam, da budu u finalnoj fazi i zreli.